Srbije i ovog grada i ove zemlje da, da se ovo i prosto ne naplaćuje, nego da se radi srcem. To je jako bitno. Ja sam htjela da bih pitala, možda bih uopala pitanje, da li će honorar pokriti stajanje? Pa nema honorara, ali svakako grad će se potruditi da u smislu, tehničkom smislu ja dobijem sve ono što želim. Da mogu da izvedem koncert koji će stvarno izgledati kao koncert ispred na Times Square u New Yorku, tako da mislim da treba s pravom da očekujete možda i nešto najbolje u mojej karijeri, jer kažem, ja skoro 30 godina radim ovaj posao, nikome do sada nije pozvao i uvažio. Hvala Goranu Vesiću koji je to učinio i što ću i kao Beograđanka pevati ispred Skupštine moga grada. Šuška si da ćeš pevati na dva mesta, da li je to tačno? Jeste, vrlo tačno. Ja ću prvo pevati ispred Skupštine, a onda ću nastaviti provod za Beograđane u jednom manjem ambijentu, u jednom klubu, u kasini, tako da eto, pozivam da sa otvorenog prostora svako ko želi dođe u kasinu. Koliko je to? Nastavljam. Koliko je to haotično? Ovo ti nije prvi put, ta promjena. Zato je bilo glupo da kažem da je i tu gratis i besplatno, ali ni tu nije nešto pretjerano. Koliko je haotično tako trčati sa jednog na drugo mesto i tu u novogodišnjoj noći? Pa moja profesija je haotična, moj život je generalno haotičan. Ja sam navikla da budem vojnik, da ne osjećam ni hladnoću, ni umor, ni bol, jer jako je teško igrati, pevati i izdržati jedan surov tempo koji koncert, na primjer, 2 sata zahteva. Ja nemam 20 godina, imam 43 godine, ali sam u punoj snazi kad je reč o želji i volji da pružim 200% od sebe za publiku. Ja uvek dam 200, ma ne 200, 300% publici i zato sam, pretpostavljam, i pozvana ovde. I ponovo sa Marijom, da li ćete pripremiti nešto zajedno ili ćete ipak razvojno? Pa ja moram da kažem da ja nastupam od 12:30 do 1, ako se ne varam, ispred Skupštine, ali ću ih i Mariju i Saru pozvati da mi se pridruže u ponoć, da zajedno čestitamo građanima Novu godinu i da poželimo da 2022. bude svima nama ono što nam najviše treba, a to je bez COVID-a da planeta opet krene da se okreće onako kako smo to navikli, a nismo znali da cenimo. I Jelena, da li možemo da očekujemo da se ti i Mario poljubite kao Britney i Madonna svoje vremeno? Ne znam ko bi to bio Britney, ko Madonna, ali Marija, ja ćemo se sigurno i izljubiti i zajedno i sa Sarom i sa svima koji budu na sceni. To je trebalo da bude kao trik pitanja, ali meni je to sasvim normalno da se ljubim sa Marijom sam. Da li se Atina i Nika raduju tvojom novogodišnjom koncertu? Pa, ovo će biti prvi put da prisustvuju jednom takvom spektaklu ispred Skupštine grada. Velika stvar i za njihovu majku, velika stvar i za naše živote, jer je to nešto što ostaje u karijeri kao velika, velika stvar i velika čast. Ne može svako da peva, pretpostavljam, ispred Skupštine i ne može svako da napravi koncert koji će obići čitav svet. Ja ono što mogu da obećam je, kao što smo uspeli sa vakcinom, da bukvalno svi svetski mediji objave snimak i sliku, čak smo bili na mnogim naslovnim stranama svetskih dnevnih novina i udarnim dnevnicima mnogih televizija, svetskih, evropskih. Ja bih volela da pokažemo da Beograd može da napravi spektakl u rangu jedne, zašto da ne, i Madone, i Britney Spears, i Lady Gaga, koji, i koga se već pomenuo. Eto, samo možda čak i bolje.